Razumiješ? Ko zna kako, kako je to bilo. Zamisli, on nije razmišljao, on je spomenuo djevojku stradalu s kojom imaju veze njegova porodica. On je spomenuo ime i inicijal prezimena. Slovo u prezimenu. Ja ne mogu da provalim. Da li on imao takav stav zbog njegovog oca, zato što zna za to? Ili je njemu taj stav toliko u glavi da i on sam protiv toga? Da li on mene htio da zaštiti ili stvarno i on? Čovjek nešto uradio, ja ne znam. To je poruka. Bi ja znala ko tu ko se povodno nosi drugačije. Ali s obzirom da se on čovjek smije i da ga boli kurac, razumno za sve i da misli kad ja izađem, ako sam trudno, da će to da reši. Slažem se da je tebi... Nimo trebali imao posla sa mnom, pogotovo ne u ovakvu situaciju. Da je tebi 20 dana trudnoća, pa ajde. Da je 20 dana trudnoće, ne bi ja ni znala da sam trudna. Ne bi ni jedan test pokazao tako. Znaš ti šta je to, to sad je deklanacija isto na noge, ovo, ono, znaš ti koja to mora biti osuda za njih. Vamo djevojka trudna, tamo djevojka bila trudna, sranje, lažirate smrt. Ovaj se ponašao u realitiju kako se ponašao, znaš ti šta je to, to je javni linč. Razumiješ? Ne bi im bio u koži, da. Ne bi im bio u koži nikome. On došao u reality da postane popularan i poznat. Imao život lagoda. Došao zakopa se do grla još će da bi to robio. Došao da bude javna ličnost na Balkanu, da bude popularan i poznat. Ugasio ga druže za sve pare. Dobio sud od Ane Spasojević, sa Viki napravio haos, svih mogućih haoseva. Oca stavio u problem, porodicu, kako će, šta će, šta se to, mislim, mi možemo nagađati, ali ja mogu pretpostaviti šta je to napolje. Sam ti ja rekao da će se danas pričati večeras o tome. Što ja malo razmišljam, Marko otišao, sve se šuti, niko ne priča o tome. Njoj je sutra termin. Ponedeljak pretres, točno sam znao da će to, razumiš? Sa tom mom, da moramo čut nešto saznati. Ti ja odmah rekao, to je večeras prva tema. Znao sam da će to puknut ko bomba, čovječ. Bilo zatiše pred buru par dana. Niko nju ništa nije ni pitao, ni govorio. Čekali su da vide razvoj situacije. A da. Starije njih nekako specifično, čudno, vjerojatno odgajao naš starije. Je samo po njemu kada dolazi ovdje da je to naš zajebana glava. Samo pozitivca se krije neka priča. Da bi što kaže moj ćao, ovo, ono, tako i dele. Za svega toga se krije, veruj mi. Ne znam kome se ne danas rekla sanji. Nekad u ulici vidiš čoveka, faca mu je kao da bi te ubio, vidi hladno krvo. Nanesta situacija da moraš da nešto kažeš čovjeku. Krenuš u komunikaciju, onda vidiš da čovjek nema veze sa facom. A da. Da u stvari čovjek namučen, dobar. Njega se ne sudi po koricom. Jebi ga. To ti to, on je mislio da ovdje može da se istakne. Nekad i ponašanje ljudi ti govori da su ljudi loši, a u biti nemaju veze sa ponašanjem. Natjerala ih sila prilika. Ovo, ono, situacija, okruženje, bilo šta, život. A u biti u duši dobri, znaš.
Ja sam to, to uvijek i za Marka tumačio tako, znaš, ono, gledao sam ga, ajde mlad lud, zatvorilo ga ovdje ko ja, pa popizdi, pa kaže svašta, ali ima grižnju savjest. Znaš, ono. Nema taj grižnju savjest, on se nije pokajao od Ane Spasić, pa ja znam meni u krevetu priču. Izvinio se samo, eto tako. Znaš, ali ti kad legneš, evo ja sam ovoj večera svašta rekao, pa legnem, pa kantam, a nisam treba reći, aj u pičku matinu, kakva god da jeste, nisam trebao ništa ni govori. Kakve kurve ja dijelim više u pičku matinu i bilo šta, znaš, bude mi krivo. Jebi ga on ko da nije imao tu grižnju savjest za ništa, šta god uradi, znaš. Njega pogodi kad mu čovjek kaže da je loš čovjek, da mu kažeš da je monstru. Znaš kako on to doživi? Strašno. Ja mislim da se on dočekao sam sa sobom godom. Veruj mi. Protiv svega toga što mu je otac u glavi zasuo i... Opet sad da oni, brace, nešto snimaju danas ovo, ono, vamo, tamo, takva situacija, nije mi ni to jasno. Šta je s tim? Ne, nego su mislili da je priča prošla, razumiješ, da u četiri i oni su u četiri se upalili telefona ovo ono i nastavili normalno. Da se gario na oksu. Jel debat? No neke. Srbi. Mislim, sam stavio par od budžeta i kupio mu daj na svaki dan da vi malo bolje po 300 dina. A ja kupio ovdje. Pa sam i kjer nekako. Nema pa. Miki je kupio. Moj kao nekako. Ne kuši, daj se. Na, prodaj malo bolje po 300 dina, rastoje se. Jeftinije, prodaj mi se 400. A dobije ga za novu. Da. I kamel imao. Alex, kamel imao. Biće tu još u tu, toj temi i preokreta i svega. Biće tu još. Uopćenito u reality i svega. Jebote, Bog, ne mogu da verujem. Majke mi, ja sam svašta čuo i video i to. Ovo sam vidio na nekim glupavim domaćim serijama, da neko laži na smrt ili blesa mi neke filmove. Ja sam gledala kad treba se desi neko ubistvo, lažira je smrt čoveka, onda odtoje, ubije i nema nikakav DNK. Ne postoji. Znaš da ono za svaku javnu ličnost je bilo lažira na smrt. Da, da, Elvis Presley. Elvis Presley, Arkan, Sloba Milošević, Michael Jackson. Da. Znaš, ispada niko nije umro, jebate. Da, da, da. Razumeš? Elvis Presley. Ovo čovjeka raskrinkali 24 sata. Pa da. Da živi negdje na nekoj, u Grčkoj, na nekoj, na nekom ostrovu. Pa dole bi joj bilo. Da sam čuo vilu. Pa piši su se. A dugo je Arkanov grob čuvala njegova garda. Bilo stražar na grobu. I sad nema, ali niko ne zna da li je umro unutra. Ko za Tita? Niko ne zna da Tito su sahranjeni u kući srca. Toliko petokraka, sve na grobu, nikakva oznaka. Znaš kako, oni rade to na glu, oni to sve sa parama rešavaju, uopšte nemaju mozga ljudi. Nije trebao da zna da je bio na televiziji. Da je ovdje ostavio nešto što te kako... No, on samo da je napravio zeku da se kremirao ili nešto, znaš. Kao kremiranje, ovo, ono, ono, tamo. Nešto bi, razumiš, oni napravili, oni rekli na groblju na kojem se saranjuje čovjek i ne, tu cijela familija, viš da je to tetka, njegova žena sadašnja, tu svi učestvovali. Nisam znala da je maknuo mačku. A u Hrvatskoj ti to kazneno? Nije. To ti u Hrvatskoj teško kazneno djelo. Ma svuda, ovdje 10 godina robio 15. Da, da. Što ti ložirat smrti, jesi ti normalno? Da. Šta je tebi?
sam ja bio rekao ovdje. A znaš šta je problem drugi u Švici, ja mislim. Mislim da Švica nema... svaka država ima kad su velika, velika, teška kaznena djela u pitanju, onda oni naprave kompenzaciju. Da izručuju ili da se kod njih služi kazna nešto. Vidi šta je. Oni, Švica može da je nema dogovor, nema sporazum u izručivanju za takva djela i to. Ali Švica ne želi takve građane u državi. Švica takvima izgon daje. Šta će meni neko ko učestvo u ubistvu trudnice u ovom ono. Oni to metlaju odmah iz države, zato i jeste država sređena i čista. Razumiš, ima i kriminala i mafije i svega u Švici, uopće poznato. Ali ono što im nije potrebno, to oni čiste. Što kaže Filip, ono što ne, oni će. Oni ne moraju napraviti sporazum za Srbiju ili Hrvatsku, ali aj ti, druže, vozi. Da, vozi, pa ovi te čekaju vam. Šljus, grana, pa ti di hoćeš. Da, ovi te čekaju. Razumiš, idi u neku drugu državu, isto koja nema sporazum. Ali ovo deo što je otvoreno u Hrvatsku, to ste... Lepo to mi to odradili, lijepo otišli, mi se sve su sredili. Naravno da nisi tako, nigde nisi tako. Tu se prava priča, ne može se znati. Dok mi ni izađu u napolju. Ma ja uopšte ne ostavljam prostora da pravdam Marka ni zašto. Za mene osoba koja nema veze sa tim što se desilo 2016. godine, prikrivanje zločina tolike godine, za mene isto kao da si učesnik. Isto spada da je i on učesnik u svemu tome. Pa makar prst da nije mrtav. Kogod je znao za to... A ko zna čovječe da li čovječe? Što, ko znao čovječe rekao tu, pa da nije znao nebi... Rekao da već bio u zatvoru. Svarno, sinu vidi se, djecu po Evropi, ovo idu čisto za mene. Ako neko spreman da plati, da lažira svoj smrt, 2016. godine je bilo 5-6 godina. I slabiji je zakon, bilo je svašta nešto moglo da se radi. Naravno da je i to plaćeno i ko zna šta je se tu urađeno, to se zataškalo, zatvorio se slučaj, ko zna i ta devojka, da li je imala nekog iza sebe, koliko je to uopšte bilo bitno. Ko zna i šta, kakav je slučaj, možda djevojku negdje pukao auto. Jel nešto, ko zna kako je to odrađeno, na koji način, nema veze sa njima. Svojim sonima, da opet Murija naš. Ona je trudnica, DNK, djete, tamte, tamte, ovo ono, moralo se tu isto, vjerojatno. Ali se tu sve kroz prste to prošlo, lagodno. Razumeš? To tamo gdje može. Epa sad. Ili djevojka samo nestala. Znaš, on je ugledna familija. Teniseri, sportaši, otac, ovo ono, biznismen, Švica, ovo ono. Znaš, niko ne gleda to, se ne gleda to toliko. Sumnjivo, znaš, dečko igrao Wimbledon, ovo ono, vamo tamo zabavljaju se s curom, cura bila trudna. Možda oni nazvali telefonom, nestala djevojka, ne javljamo se. Ovo ono, ko zna, mi možemo samo nagađati. Ne znamo. Možda on lupio gluposti, to nama iz polja napumpano, možda veze s vezom nema. To vam priča. Imam teorije da je Marko već u CZ-u da ga guze ljudi šupak, što je u špici, drka. Pa neka drka još malo. A dobro, ali ja pričam kako je... Evo, ja njemu sad kažem, što se pričam za Djeleta. Da. Nisi ja ostavim nekom dužno. Njemu da ostavim dužno, nikad. Ja mu ovdje nisam ostavila dužna, ja sam, a znam si kad sam napad. Ništa tu nema nikakve pretjene i ja ne pretjem ničemu. Nego sve lijepo, onako, kako se to kaže? U PS-u. Da, ali brzo. Ekspres. U PS-u, ali brzo, malo. Da. Brza procedura. Kući, maskice, deport Hrvatska, i onda guže, da viš kako će vidjeti. Od najke mačihe, pa još ako ima i neku maloletnika u kući. A ne lupaj, Viki, ti sad lupaš, koji on isto što lupa. Ja ti kažem kako će biti. Pa će se nešto desiti, pa će ti na kraju završiti u zatvoru. Zašto da završim u zatvoru? Što ja imam pravo da sve žive dignem na noge za njih? Onda kažeš, ja ću da tužim, ja ću da ovo ti kad pričaš ispada kao da ćeš uličnim putem rješavati. Naravno da ću da tužim, da ću da tužim. Miri se malo. Naravno da ću da tužim i neću da čekam, nego ću... Rad s njima, onda ovi ponovo još nešto. Nego ću sve, ma, sve ću moguć, ma, oh, sve će moguće kontakte koje imam,
za koje sad mogu na jedno obraćanje da vidim šta će biti. Niki, oni kaže da ja da nisu. Šta imaju? Oni kaže da ja da nisu. Pošto ako imaju pa nemaš u Švicarsku, ne znaš kakvi ljudi. Ko stari? Šta da radim? Pa ima za njih cele rešenje. Ima za svako, pa uvijek će... Stari sigurno čovjek ima, ima vjerojatno i lovu, ima gore, živi u Švici, ko zna koliko, ko zna šta čovjek je glava sigurno. Kakva, svirepa, čim ovakve stvari upetljan u ovakve stvari, je svirep. Dugo je bio i bajker i sve što nešto.